Zašitam. Dobro večer. Slušaj, da ti kaži. Sad da ispričam Lux priču. E, samo slušaj, da Lux ispriča, slušaj. Nemoj upadat Lux u riječ. Samo da ispričam, molim te, put mog najboljeg druga da ispriča priču. I ostala njena mlađa, brate, ta Jaranca. Kol tam reko ima 15 godina, ja imao 16, ja imao 17. Kol tam reko ona 15 i po 16. I ja s njom tamo vamo, Jarane, ona meni ruku ugače, ja njoj na šupak, nečak lagano. I zažvalimo se mi, kaže ona meni, upo svega, e stani, reko reci dušo moja. Kaže, pa ti si mi prvi s kojim sam se žvalila, ujebote, majka, dže ja za glavi, reko. Ali ja pjan, ma da mi ga je, reko, turiti ili pofatat se, da ga baci, da ga podudla, jer mu mate šta bude. Hajde mi nastavimo ovo ono i mene presjeće, to mi kroz glav prolazi, reko, stan dušo, koliko ti je godina, bona. Ništa ona meni, ma nepto, koliko mi godina, žvali me. Hajde, žvalimo, nastavi ja nju žvalit. Zvarim ja novu razor, dobro, meni se već jedna, znaš, ona mokrina kreni već ono. Moja već ga, ono. A ne, ono samo ti izlazi, ali umokrije se gače. Samo, brate, ja već trijezim se, već sam prednju pol alkohola, kontaš od sebe sažvaljaj. Trijezim, razumije. Reko, stani ba, ja rane, neću, stani, reko, aj prvo rec dušo koliko ti je godina, ale ne, dušo. Ustade curica, pogleda me, onako... Zdravstveno, jadno i nevino. Ono jadno, ono baš kod je kidnapovana, jel da je ono kidnapovana, onako imala je sisce dobre i žvalje. Ja, ovo je strah i trepit, ali ja sam bio maloljetan, boli me kurat. Kaže namik, meni je 12 godina. Da, čekaj. Jebote, majka! Šta bolam? Čekaj. A puši kurat. Svijava guspa se ako nije tako. Jebao sam od do. Pobjeđe ja, bravište, da ja smola, skoči na brod. Pile moj, jedan bio uvakat, ja. Skoči ja na brod, reko, brate, plani. E, meni rado, pjan, on bar napisno se travi. Kad bolite, kura, cicu još popataj. Neć neko pičku lijepe materije, jeboli ti. Jebao, reko, majku, ja sam sutradan odmah kući zabustan. Al' 12 godina, ko tam neće 15? Majke mi moje, ja sam sutra da sabo stočio. Kaže ona meni, posle tog svega, i hvala ti, bilo mi je super, čekam te sutra na našoj klupi, tamo gdje smo se vidjeli prvi put. Jebeli ti klupa, majku, ja zabosnu odmah. Ona je mene čekala, tražila, ja nisam u gradac očio od 5 godina posle tog. A kad je bilo kasnije, to? To je bilo, ja imao 16 i pol godina, ja imao tako nešto. A ona 17. 12 i pol. Ja, Lux jebote. Ja, Lux jebote. A bio sam je malo ljetan. Izgledala je, Boga mi imala je nakon nabrijekle jarane. Dulje je imala na prsima, stvarno dulja je na prsima bila. Onako, nemo šeć da je, još šeć da je 12, jebote, majke. Nuni, znači se, nemo... brate, da je bilo YouTube-a kad si ti imao 17 godina, brate, sad je imao milijon. Ooooo, brate, boj. Je Lux, znači, ja sam baš, brate, baš sam ne, lužio. Ne, dobog, ne dobog da je on počeo u mladim godama. Aj, jebote. Da, on bi bio danas baka, bi boga, 100%, 100%, 100%, svi bi ga mrzio, svi živi. Svi bi mu mrzili, je bio i bio bjedan ulicica ko Nuni, da baki prasetu, da. Imao bi jednog čodu pore sebe. Sad imao bi jednog čodu, da. Čoda bi danas se čmario tebi, ne baki, sigurno. Tako je, brate moj. Jaj, majko draga, šta je ovo? Joj, kuku, što bi se reklo. Hajde, Trke, evo čekamo Luxa, šta ćemo? Ajde, pa Lux se me da nemo strah, brate moj. Znači, slomio si ga, boga. Cimi, cimi! A šta je to? A vidiš, brate, znači, ali vidiš, sve ima svoje, sve je dobro. Znaš, kad si ti men, brate, jednom govorio, kad smo Petra i ja prekinu, kad sam ja plakao, brate, usap, kad si ti men rekao, brate, sve se treba s razlogom dešavati. Sve, brate moj, ti kad si Čekaj da te pitao, brate, nešto, vidio sam nešto klipano u 12, nešto čestitano, Jarane. O, nije ona 100%. Reč ti poslije koje. Preskrit sam u Lux čestitala, ali ljudi,
Šalje meni Lux neku noć, ja sam se ismio s onom Baleom Stanković, ba go u krevetu, ja sam se smio jebo. Ali, što najjače i meni poslalo, to ja nisam mogao vjerovati, majke mi. Meni Sara šalje Luka i Leo. Ova zmija nikada ne raste, jede, sad vremena jede, majke mi. Ja isto, ali ne može naraz da jebiš. Kaj je ovo, ba jebo? Cimi, cimi! Čekaj, stanite, stani, nije mi dobro. Kukuvini ste na... Uuu, brate moj, nikada... Aj, ljudi moji, nije mi dobro. Cimi, cimi! Ovo kad sprintam, ali ne smanjuje se zmija, jel ba?